Preste zbog ovoga. Pa, bok ljudi. Došao sam ti zaklat. Došao sam te ubiti. Došao sam te ubiti, šta čekaš? Tupsone. Tamo dole ima nešto. Mada mi naći neki dobar auto i dobro. Morat ću ga uništiti. I to sa svojom dragom kosicom. Nema mi se. A uništi se više, ajde. Zabegamo. Sad će on. Samo treba neko dobro auto. Gore, budalo, gađaj gore, ljudi. Onog tu budalu. Trebam policajca, ubij policajca, ubij policajca, džezba. Džeba policajac. Trebam ga ubiti da bi uzeo još jedno policijsko auto. Gdje je policajac nešto? Jebon. Sad će doći policija. Ne, to je sranje. Neću to auto, jebi se. Ne zanima me ovo auto. Dođi još jedno. To. Hoće više. Ovo se tražilo. Ovo auto sam tražio. Sad treba malo dole. Evo će. Helikopter. Shit. Nisam ono šta je helikopter. Svom brzinom povijem. Šovi me gađaju, sve me žive. Ovdje me neće naći helikopter za 1000 godina. Ne, budala. U shit, sad će vatra poći. Mršav mene kurčina jedno. Nema ti on mudar. Tu treba neko dobro auto. Glavno da se ne zabijenu niko više i ništa.
glavno. Konačno ima neko auto. Koji je fuck? What the fuck? Ne nađe neku drugu auto. Znam da će eksplodirati. Sad je gotovo. Baš super. Ali dobro, mora sam ga dokačiti. Super, policija. Baš to mi je trebalo. A ne takva policija. Policajci koji ste čuli za ovo. Ono policijsko auto, super. Aj, bok ljudi.